Dozvolit ću da ti kažem Makac, jer mi je tako drago. Da. Prvo čestitam, 6-1, jedna sigurna, dobra igra. Na kraju krajeva Radnički već napravio, da tako kažem, format. Imate ekipu, ne tim, i ovi koji su ušli takođe završavaju posao, tako da gazimo dobro. Ja kažem Marku malo pre, danas smo osvojili 5 bodova. Pa dobro, da, s obzirom da smo pobedili, to je najbitnije. Znali smo da neće biti laka utakmica, što je do nekli prvo probleme pokazalo. Imali smo šanse, iskoristili do nekli, uspeli se vratimo posle kiksa, penala 1-1, vratili se brzo na 2-1. Ne znam ali... da li ona bio penal. Pa dobro, kako god, svirao ga je, ne možda vrati, da. Tako da bitno je da smo se vratili i da smo dobili. Čuli smo i da je Temnić igrao 1-1, tako da razlog više za slavlje. Da. Kako funkcioniše sad ovaj tim? Tu ima nekoliko novih igrača. Kad su otišli ovi, bilo je kako ćemo. Međutim, sve ide dobro. Pa dobro, da. Kostur ekipe je donekle ostao, tako da ima par novih igrača. Polako se uklapu iz utakmice u utakmicu. Dobri su momci, dobro da rade. Su kvalitetni pre svega kao ljudi, a onda i kao igrači. Tako, tako da dobar je to sklop mladosti i iskustva. Jagodina nas čeka, kad bi to preskočili. Onda bi bilo za 5000 ljudi ovde. Pa dobro, da, ali idemo i tamo na 3 boda kao i svaku utakmicu. Mislim da neće biti problema da dođemo ovde i derbi da odluči. Čestite. Hvala.